Da li ste se ikad osjećali kao da vas neko svo vreme posmatra? Ili ste možda čak i primetili da vas neko posmatra? Ako jeste, onda se potpuno razumemo. Zato što mene trenutno ljudi gleda prokleti poni sa krilima kod prozora. Bukvalno mislim da je vidite i vi, a vidim je i ja. Danas ljudi igramo Roblox, Fluttershy, slatka kućica ili kako već. Znači mi ljudi danas idemo kod Fluttershy, kod nje idemo da je posetimo ili šta već, ajde. Ajde, hoćeš da mi otvoriš vrata? Evo je. Ali ti je crna kuća. Zdravo, dobrodošao u moju kuću. Drago mi je što te vidim. Kako si? Evo, dobro sam, dobro sam, dobro sam. Drago mi je što to čujem. O Bože, gdje su mi maniri? Uđi! Joj Bože, ovo će da me zakolje. Ovo će bukvalno da me zakolje. Ljudi, pogledajte je kuću. Pogledajte, ovo je najprazni, ova kuća je praznija od mog mozga. Pogledaj ovo. Oh my god. Toliko dugo sam te čekala. Zapravo, čekala sam te ceo dan. Čekala si me ceo dan. Imaćemo toliko zabave zajedno. Veri mi, ovo će biti zabavno. Hajde da počnemo sa mojom kućom. Ovo je hodnik. Kako ti se sviđa? Katastrofalan je. Bukvalno je previše prazno. Pogledaj, bukvalno nemaš ništa. Pogledaj, bukvalno ni biljku nisi, ni svetlo ne... Svetlo jedno tamo, svetlo ima. Dobro, možda si u pravu, možda bih mogla da dodam nekoliko biljaka ovde. Ljudi, ja sam rekao nema ni biljku, ona je rekla da doda biljku. Pa dobro, hajde sada da odemo u moju sobu, prati me. Dobro, ajde, idemo u njenu sobu, ajde, zdravo. Vidiš, ovo je lepa soba, vidiš, ima roze malo, slike, ovo, ono. Ovo je moja omiljena soba, ja ovde spavam, čitam, družim se sa prijateljima i ovde mi je najviše zabavno, slobodno posmatraj. Ja, pa baš ti je lepa, ali zašto ima, bukvalno ima kao ovaj deo, a nema ništa ovde. Pa šta misliš o mojoj sobi? Joj, sviđa mi se, lepa ti je soba, samo bi mogla ovde da dodaš nešto, kao neke igračke ili tako to. Hvala ti, sigurna sam da je i tvoja soba jako lepa. O Bože, ovo je moj najbolji drug, gospodin Teddy. Ja ga uvek poljubim za laku noć i govorim mu sve moje tajne. I jako je mažljiv. Hoćeš da ga pomaziš? Dobra, ajde, pomazit ću gospodina Tedija. Eto, moraš čak i da ga vidiš, jako je mekan. Da. Jo, okej, i sada kada se budemo slikali, ona će da ima neki krvavi osmeh i tako nešto, jel da? Sada će da me ubije. Joj, hajde da vidimo kako je fotka ispala. Jo, gle sad, gle sad, ljudi, gle sad, gle sad, gle sad, gle sad, gle sad, gle sad. Jo, da, izgledamo sa... Okej, ljudi, ja sam mislio kao da će slika da bude kao ona sa krvavim očima, usta onako nasmijana, sve onako krvavo, znate, i tako to. Hajde, sad idemo u kuhinju, vreme da ti napravim neki ručak. E, sad će da me otruje, ljudi. Jo, Bože, me sad je... E, ljudi, ali koja normalna osoba bi otišla kod ponija u kuću? Mislim, razumete, ja očigledno nisam normalan. Da li si žedan? Joj, napravit ću ti svežu limunadu. Dobro, ajde, sada ću da sednem, ajde, evo, dobro. Okej, ovo je jako neprijatno. Okej. Jo, ljudi, znate šta ovo me podsjeća? Jo, pa, kako je? Baš je dobra. Jo, drago mi je što to čujem. Napravila sam je sa ljubavlju. Drago mi je što uživaš ome. Pa, hajde sada da zajedno popijemo limonadu i da se družimo što je to duže moguće. Da. Slušaj, lepa limunada i sve to sigurno je ovu stvari popišala se, ljudi. Ovo nije ni limunada, ovo je pišačka, ali dobra, ajde, nebitno. Super je sve, ali ja moram sada da idem, znaš, stvarno, znači, ono, moram da idem, ajde, izlazi, ajde, izlazi. Jo, vidi, zaključala me, bukvalno ljudi, izaće mi, ljudi. Ljudi, o, želiš da izađeš? Pa dobro.
daj, ideš da... Ljudi, sad će da me ubije. Ljudi, sad će da me ubije. Zdravo! Nadam se da ti je bilo zabavno! Da, hvala. Ćao, ćao. Vidimo se. Beži odavde. Beži, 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 beži. Ajde, idemo. Ajde, ajde. O, stani! Možda bi trebao da odeš do kupatila pre nego što odeš zbog limunade. Znaš, dug je put do kući. Ne bi bilo dobro da se odbiješ kišu gaćice. Hajde, dođi unutra. Ako me nije ubila malo pre, sad će da me ubije, bukvalno. Evo, slobodno se zadrži koliko god hoćeš. Hvala, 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 hvala. Dobro. Ljudi, bukvalno me, je me ona zatvorila u kupati. Okej. Okay. I šta sad? Ju, vidi, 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 otvoreno je ono. Ajde, idemo ovdje. Hoćete ovdje? Ju, ljudi. U stvari, ajde, vratimo se nazad. Ajde, vratimo se. O-o! E, pa ljudi, sad smo gotovi. Idemo, ajde. Ajde, idemo zdravo. Jo, ljudi, šta je ovo? Ajde, idemo. Gle sad, ljudi. Gle sad, sad ću dovoljno jumpscare, sad sam spra... Šta radi on? Voda... O-o. Zdravo, dobro jutro! Drago mi je što si budan! Ja sam njoj video njenu tajnu sobu i sada te ne mogu pustiti napolje, zar ne? Uostalom, ti si sam odlučio da ne odeš, tako da želiš da ostanemo zajedno zauvek. Ali, mogu ti reći da mi je jako drago što si ostao. Imam sjajnu ideju. Hajde da imamo pijama party. Ti ćeš ostati ovdje sa mnom zauvek. Ali prvo moramo da se pozabavimo s nečim. Nije kao da ti ne verujem, ali moram da budem sigurna da ne pobegneš. Znaš kako kažu, kako spriječiti pticicu da ne poleti? Oh my god, oba će da mi se... Beži, beži... Ljudi, oba će da mi seče noge, vajke mi, ljudi. Oh my god, šta je ovo, sleep over, jer mi ova isekla noge. You stayed over for a sleep over the end. Jer mi to likuša isekla noge da ja ne bih mogao da hodam i da bih mogao da ostanem zajedno sa njom zauvek. E, ljudi, znate šta me također zanima? Šta ako ja njoj odgovorim sa sve negativnim odgovorima? Kao ja sam zapravo bio kao jako ljubazna kad je ona mene nešto pitala, ja sam njoj rekao kao joj, super ti ovo ono. Ali hajde sad da budemo kao jako arogantni i da zapravo kao odgovaramo sve kao ono negativno. Kao ništa ti ne valja, sve ti je odvratno. Jedino što sam rekao da je prazna soba, to sam rekao, kao da je prazna kuća, ali sve ostalo... Zašto se uvek prepadnem? E, sada idemo do njene sobi i sad ćemo bukvalno da je kažemo da je soba odvratna. Znači, reći ćemo da je soba, znači, fujčina i ona će da poludi. Ona će sigurno... Da, zato što je rekla da je soba omiljeno mesto u kući. Pa, šta misliš? E, sad ćemo da je kažemo da je odvratna soba. Ne, soba ti je odvratna. Ne, uvidi ti tačkice. Hoćeš da mi ubiješ odmah ovdje. O, mislila sam da ti se svidi. Da, neće. Dobro, ajde, druže, jel moguće? Kao šta, nema, izgleda kao da nema veze šta ću ja da odgovorim, zato što će kao isto da se desi uvek. Sad ću da je baci medveda. Sad ću da je baci medveda. Eto tako. Teddy! E tako, sad neću ne se slikam tobom, sad ćeš se slikaš sama sa sobom, e tako. Sad ćeš se slika sama sa sobom i sad ćemo da imaš što se desi, ajde. Izgledala bi mnogo bolje da nisi ti na njoj. E tako je, da, bukvalno. Bukvalno bi izgledala bolje da nisi ti tu, e tako.
Okej, ajde onda da uradimo nešto drugo. Evo, izvoli, popi. E sad ću da joj kažem da je limunada odvratna. E tako, pa kakvo je? Ima ukus kao smeće. Bukalo kao smeće ima. Mogu da je polijem limunadom. Bam, bam, ne mogu. Okej, ajde. Goodbye, vidimo se. Ajde, čao, čao. Čao, čao, sad ću da me zaustavi kao da pišem ovo ono. I onda ću ja samo da izađem. I to je to kao, bukvalno, stani. Dobro, ajde, druže, znam. Ajde. A već mi zatvorila vrata, ljudi, Dobro, ajde, dosta, mogu da, ajde, neću više da budem na WC šolji. Dobro, dosta, ajde. Ajde, pazi, ima, znači, u WC-u ima samo WC šolju i to je to. E, evo ga, dobro. Ljudi, ja sada bukvalno ne mogu da izađem. Ljudi, pogledajte. O, pa dobro, ajde onda, idemo ovamo, ajde. Ne mogu ljudi da izađem, ne mogu ništa, idemo ovamo, ajde, idemo. I sad ćemo da se probudimo i da vidimo da li će biti kao nešto drugačije, zato što kao tehnički ljudi izvređao sam je, znači tehnički... Krarinu je naš prijatelj. Bio si jako bezobrazan prema meni ceo dan i to me je jako rastužilo. Mislila sam da smo prijatelji, a prijatelji trebaju da bude dobri jedni prema drugima. Ali ti si bio jako bezobrazan, tako da odlučila sam da postaneš jako dobar. Vidiš, spremila sam ti večericu, pojedi dok je još vruće. A šta je ovo? A šta mi je napravila? Zašto ne jedeš? Pa zato što neću da jedem. Ne sviđa ti se hrana koju sam spremila samo za tebe? Znaš šta? Imam super ideju. Sad čekaj samo malo, onda ću da dođem. Kirarinu je povredio moje osjećanja. Kirarinu treba da bude disciplinovan. Oh my god. Pošto ti se ne sviđa moja hrana, ajde da napravimo no... Oh my god, nemoj da prineš, ovo će boleti samo malo. Ljudi, gospode, bože, ne. O, ljudi, ovo vama ne sam da pokažem, ovo mene bukvalno seče. Ona je mene bukvalno isekla skroz. Dobri, šta sad? Dobar prijatelj. Ljudi, vidite, znao sam da će se nešto desiti. Ljudi, to je bilo to za ovaj video. Nadam se da vam se ovaj video svidio. Ako jeste, naravno, obavezno lajkujte ovaj video. I da, čao, čao.